Malo smo već načeli ovu temu sa našim prethodnim sagovornikom. Bankarska kriza, najveća od 2008. godine, pogodila je Ameriku. Bankrotirala je banka Silicijumske doline, koja je bila glavni kreditor IT kompanija i start-up firmi. Šta je uzrok, a šta će biti posledice najvećeg američkog bankrota u poslednjih 15 godina? To pitamo naše goste, profesora ekonomije Slavišu Tasića, koji je sa nama na videovezi, Mariju Matić, kriptoanalitičarku, i Ivana Bjelajca, direktora MVP workshopa. Dobar dan i dobrodošli. Krenula bi od vas, profesore. Hvala vam što ste sa nama. Da li možete da nam objasnite u stvari šta se dešavalo u Americi? Ja mislim da je krenulo sve u petak, je li tako? Kad je u pitanju ova banka. Krenulo je udavno, ali u petak je eskaliralo konačno. Pa, to je jedna onako malo neobična banka, jer, znate, banke imaju depozitore među stanovništvom, to je stanovništvo, privreda. A ova banka ima za depozitore tako te kalifornijske start-upove, mlade firme, ambiciozne, koje imaju malo rizičnije projekte. Dakle, imaju jednu specifičnu vrstu klijenata, depozitora. Na drugoj strani ta je banka imala dosta, dakle, sa tim parama od depozitora, šta je ona radila? Ona imala dosta uobičajene investicije, normalna ulaganja, oni nisu radili nešto rizično, oni su radili normalne stvari i kupili su mnogo državnih obveznica. Kupili su neke hipotekarne obveznice, one koje su bile u središtu krize 2008. godine, ali i klasične državne obveznice koje su dosta sigurne. Međutim, šta se događalo tokom cele prošle godine, to da je da su kamatne stope rasle, a kada kamatne stope rastu, cena vrednosti obveznice, državnih obveznica i drugih obveznica padaju. Dakle, vrednost tih obveznica koje je ta banka kupila je padala, a sa druge strane ovi depozitori, ovi start-upovi, oni su tražili svoj novac nazad jer su i oni upali u krizu, taj ceo sektor je malo stao nakon velikog buma 2021. godine, on je malo zastao, oni su bili finansirani venture kapitalom, raznim rizičnim kapitalom i prestao je njihov dotok kapitala, dakle njima je sada trebao novac, njima je trebalo da povuku svoje depozite, da i oni prežive. Dakle, oni su vremenom povlačili svoje depozite još od leta prošle godine i banka morala da prodaje one državne obveznice kojima je padala vrednost. I tako je malo po malo ona imala gubitke jer je prodavala obveznice koje je kupila skuplje, sada jeftinije, da. Tako, imala je gubitke malo po malo. I to je tako išlo mesecima, ali onda u sredu je jedna druga manja banka propala, pa je zatim jedna rating agencija je imala negativno mišljenje o ovoj Silicijumskoj dolini banci i to je pokrenulo paniku gde su svi ti depozitori, svi ti vlasnici tih start-upova krenuli i telefonima, krenuli da premeštaju svoj novac, da uzimaju svoje depozite, da ih šalju na druga mesta i to je dakle pokrenulo spiralu. I eto, već u petak je ta banka praktično nestala, bankrotirala. I posle toga se još neka banka je proglasila bankrot ili upala u problem sad za vikend isto, je li tako? I pre nje jedna, posle toga još nekoliko njih je, znači, nije ova jedina kupovala te državne obveznice, to je sve banke kupuju te državne obveznice i oni su kod svih pale, dakle, njihova vrednost je svima pala, ali neke su posebno osetljive na to zbog tih depozitora. Tako da, evo, u nedelju je državni regulator rekao da ova iz Silicijumske doline i još jedna Signature banka iz New Yorka, da su one su zatvorene i te dve su, eto, bile prve na udaru. Ali možda ima i još nekih koje će danas, sutra, eto, vestici će izlaziti i vidjet ćemo ko će još upasti u neki problem. Pre nego što se vratim u studio, samo da vas pitam i još ovo, šta je sad sledeće? Da li je ovo nešto, imali smo sagovornika iz Vašingtona, malo pre on kaže da je to glavna vest svuda i da suštinski se najavljuje velika ekonomska kriza? Pa ne, rano je to reći. Jeste ovo veliki bankrot, najveći još od onda, od 2008. Ali rano je reći, problem je što je sada jedan kontekst ovog bankrota je to što se vodi borba protiv inflacije i kada to radite,
centralne banke, Fed, one dižu kamatne stope i količina novca na tržištu pada. Dakle, ta novčana masa to opada jer se vi borite protiv inflacije. Ali kada krene ovakve stvari, onda vi morate da uradite obrnuto. Sada je Fed garantovao sve depozite svim ovim depozitorima koji su ih izgubili. Dakle, Fed popušta onda monetarnu politiku. Na slučaju jedne banke ili dve banke to nije tako strašno, ali ako više njih upadne u problem, onda Fed okreće svoju monetarnu politiku na drugu stranu, pa umesto restriktive politike i dizanja kamata, oni će morati da puste još novca u privredu da bi spasili finansijski sistem. A kada to urade, onda imate problem, ponovni problem sa inflacijom. Dakle, ona borba protiv inflacije zbog toga prestaje. I jedan scenarij može da bude da se finansijski sistem slomi, pa da krene da ga Fed spašava, ali to će onda kreirati još veću inflaciju ili produžiti ovu borbu protiv inflacije za još nekoliko meseci. Uključite se u razgovor ako osetite potrebu, a svakako ću vas pitati još nešto. Da li je vas iznenadilo ovo što se desilo? U stvari već sreda, nije u petak. Ja sam mislila da je u petak, a u stvari je vest. Pa, u suštini i da i ne. U neku ruku, kao što je profesor rekao, još 2020-2021. Desilo se to što se desilo. Imali smo koronu, pandemiju. Teh firme su mnogo para prikupile. Dosta milijardi su uložile, to jest deponovale u SVB banku, koja je inače jako popularna među teh firmama. Ogromne sume novca je SVB banka uložila u te dugoročne državne obveznice. Ovo što je rekao profesor. Tako je. Možda preveliki deo svog portfolija su, nisu sve banke baš toliko rizično. Mislim, to bi trebalo da bude najbezbednija imovina u koju može da se uloži. Međutim, Fed, odnosno kamatne stope, povećane kamatne stope su učinile da prinosi na dugoročne državne obveznice padnu. Tako da kad prodate te obveznice, vi realizujete gubitak. To se desilo ovoj banci. Tako da su te kompanije i oni koji su deponovali novac u ovu banku pohrlili da izvuku svoje pare. 40 milijardi dolara su pokušali da izvuku u četvrtak. Uspešno ili bezuspešno? Pa jedan deo, prvi deo uspešno, posle toga naravno bezuspešno. I ono što je mene zaista onako iznenadilo jeste koliko je brzo Fed odreagovao. Oni obično u petak bi trebalo nakon radnog vremena kad se zatvori da ulete u banku i da kažu ok, kraj. Mi sada upravljamo i nastavljamo. Međutim, oni su to uradili kao intraday usred radnog dana. Također su jako brzo odreagovali juče. Pa svi smo strepili kao da li će sačekati ponedeljak da se otvore banke, da narod pohrli u razne banke u Americi, pogotovo one ranjivije, ili će nešto objaviti. I sva sreća, juče su oni objavili da će da daju 25 milijardi da namene spašavanju banaka, koja banka je kratka. Stvari damage control, jel? Damage control, znači kontrola rizika, i da će da pozajme. Što znači da to nisu pare poreskih obveznika, što je jako bitno. Ali je isto neobično, zar ne, da država Amerika interveniše u finansijski sektor? Pa, 2008. su intervenisali, ali tad su spašavali shareholdere banaka. Ovaj put je drugačiji. Ovaj put spašavaju obične ljudi i firme koje su deponovali pare u te banki. I također, da, spasit će one koji su deponovali pare u SVB banku i u Signature banku. Ali to je nešto isto do 250.000 eura, ali tako? Ne, to je osiguran kod FDIC. On je do 250.000 dolara po defoltu. A mi sad pričamo o neosiguranim depozitima koji će svi biti 100% pokriveni. E, to je neobično. Da, to je isto neobično. I tako da su oni smirili, ja se nadam smirili, jer ako nisu, mi ćemo, ono čega smo se plašili će danas biti crni ponedeljak.
Sva sreća, oni su odreagovali pre otvaranja banaka danas. Vidjet ćemo, pošto u Americi je druga vremenska zona, vidjet ćemo kako će ljudi odreagovati, da li će pohrliti da izvlače sve pare iz banaka. Za neki sat i po vremena će biti taj neki hitan sastanak federalnih rezervi, koji su oni pomerili, trebalo je da bude sledeće nedelje. Gde ćemo da vidimo da li su federalne rezerve izgubile bitku sa inflacijom? Da li ovo znači da su oni izgubile bitku sa inflacijom? Da li su njima ruke bezane? Šta oni sad mogu da rade? Da li oni mogu da nastave da podižu kamatne stope? Vrlo teško ako je situacija, jer vidimo da su nešto polomili. Oni su bili u fazonu, mi ćemo podižemo kamatne stope dok nešto ne polomimo, pa ćemo da vidimo. Međutim, ovo može da bude vrlo opasno. Ovaj lom može da bude sa velikim posledicama, ali tako? Tako je. E sad, ako oni nemaju taj mehanizam podizanja kamatnih stopa da bi borili se sa inflacijom, koji imaju, šta imaju dalje? Da li znači da su izgubili? Tako da, to je sad vrlo jedno škakljivo pitanje. Pitaćemo profesora šta imaju dalje. Tako je. Ali da pitam i vas. Pa, ja bih rekao prvo da začudilo me možda što se to sada trenutno desilo, ali me nije toliko začudila brzina reakcije u smislu što primarni uzrok toga što se trenutno dešava u američkom bankarskom sektoru jesu upravo baš Fed i američke obveznice, odnosno kamatne stope. Tako da u tom smislu oni su u ovom slučaju bili direktan deo uzroka problema, ne kao ranije kada je bankarski sektor, da kažem, sam sebe uveo u problem. SVB ili kao banka Silicijumske doline je jako specifična pre svega i toga zato što je ona bila u velikoj meri okrenuta ka određenom sektoru. IT sektoru. Jeste, koji je sada trenutno u situaciji da generalno trpi. Oni su istorijski isto. Trpi samo zbog ovoga? Ne zbog ovoga, inače. Nego generalno. Generalno trpi. Jedan deo toga su prenaduvane valuacije samih firmi kao takvih koje su sada onako u velikom padu, što i berza pokazuje, a isto se prenosi i na startup svet i na investicione fondove. SVB je istorijski jako interesantna i bitna banka jer je on 80. godina, 83. kada je krenuo da radi, bio prva banka koja je u stvari htela da pruža direktne bankarske usluge start-upima, računajući u krajnju ruku i zajmove. I oni su funkcionisali tako što su vam omogućavali da vi kao start-up isto tako podignete zajmove, kredite i pristupate bankarskim uslugama, drugim ovih, ne samo platnom prometu, gde su oni vas vrednovali i uzimali vam kolateral u udelima u vlasništvu u vašoj firmi. Tako da oni su i po načinu poslovanja bili možda pogođeniji tim krahom, da kažem, berze kada su u pitanju tehnološke firme, a sa druge strane istovremeno, kao i kada imate neku poljoprivrednu banku pa vam se desi krah poljoprivrede, njima je jednostavno zastupljenost tehnoloških firmi u portfoliju kao depozitara prosto jako velika. I sad pogledajte to iz ugla tih tehnoloških firmi. One su, s druge strane, uplašene padom svojih valuacija, gubitkom nekih klijenata i slično. Čuju da im banka možda nije najstabilnija, oni počnu da povlače pare. I iz više tu razloga onda možemo da dođemo u situaciju koja je danas. Ja ne očekujem iz ovoga, jer baš očigledno Fed i američki državni sistem očigledno imaju alate kako mogu da pomognu onima koji su samo bili depozitari u banci da se ova situacija, da kažem, popravi. Gubitke će najviše doživjeti oni koji su shareholderi same banke. Dobro. I ulagači u njoj, ali sa druge strane ovo dosta govori o toj ranjivosti, da kažem, IT sektora kao takvog i sa druge strane bankarskog sektora koji treba da ga prati kao jedan deo industrije. A ovo što pričamo o obveznicama i o kamatnim stopama, to se odnosi na sve gde se na kraju dana koristi dolar. Naravno, to se odnosi i na sve nas. Profesore, ne znam da li ste čuli Mariju koja je negde postavila retoričko pitanje ili ste pitala koji mehanizmi postoje. Šta ste rekli, Marija? Ako izuzmemo podizanje kamatnih stopa, mislim, oni mogu da federalne rezerve mogu ili da pauziraju ili da naprave pivot, odnosno da krenu da smanjuju
kamatne stope, što istorijski se pokazuje kao vrlo škakljiva stvar u prvi 12 meseci nakon pivota. 2001. 2008. imali smo bar jedno 20% pad SPX-a, znači to je berzanskog indeksa, baš zbog toga pivota, kad se desio pivot. Znači, kratkoročno to može da bude vrlo, vrlo škakljivo. Ono što oni će verovatno uraditi, to ćemo vidjeti i sutra. Sutra se najavljuje, sutra objavljuju inflaciju. Danas je taj kao sastanak, pa ćemo da vidimo. Verovatno će da pauziraju za početak podizanje kamatnih stopa, da ne bi totalno slomili bankarsko tržište. Ali eto da, volala bi i profesor da... Šta kažete, profesore? Pa da, dobro, to je sada, ima tu i nekih nijansi. Kamatne stope nisu samo sredstvo i po meni nisu čak ni primarno sredstvo, nego su više kao indikator. Kamatne stope mogu padati, a da vi imate restriktivnu monetarnu politiku. Znači, u situacijama nekih kriza gde novac nestaje, i evo sada, recimo, taj količina novca u ekonomiji američkoj odavno već pada, one se čak mogu smanjivati, a da količina novca nastavi da pada i to i dalje restriktivna politika. Dakle, nije eksplozivna. Ali dobro, to je rasprava onako malo obskurnija. U suštini to jeste dilema, kao što je Marija rekla, ili ćete spašavati finansijski sistem, ili ćete smanjivati inflaciju. Ali zajedno ne možete jedno i drugo. Dakle, tu postoji konflikt. I oni su sada već tržišta od jutros, koliko vidim, oni već predviđaju, nisu se im otvorila još, ali ove prve najave, dakle, oni već predviđaju da će kamatne stope padati, dolar je malo pao, što su sve znaci da će doći do malo ekspanzivnije politike, dakle, da će Fed popustiti, da će više gledati da spasi finansijski sistem, nego što će tvrdoglavo insistirati na... Ali do juče su nam svi govorili da će kamatne stope da nastave da rast. Pa tako je, pa nisu ni oni znali. To su i ovi iz SBB banke ljute ili neki koji ih podržavaju. Zašto je Fed govorio mesecima unazad da će kamatne stope neće puno rasti, pa će onda, su rekli, rašće više, pa sada govore manje. Pa ne znam i oni, to sve zavisi od najnovijih indikatora. Eto, ne znam i oni, Fed je, mislite da se Fed nije iznenadio u sredu, ni oni nisu imali pojma, onda su videli šta se dešava i sada su oni u dilemi, zato su celog vikenda bili budni i sada se vidi, moraju da malo popuste, a to znači možda malo veću inflaciju. Nisu oni to znali unapred, prosto ovako... Ne, pa mene raduje da će da smanje kamatne stope, ja samo proveravam. Ne znači vam to ništa ovde, možda Evropa neće. Ako ne znači. Ja sam sigurna da znači. Ja ću da verujem da znači, profesor. Dok ne vidim da se neće ništa desiti. Kad pričamo o kamatnim stopama ovde, ajde malo i da pričamo o tome, dosta srpskih IT kompanija i pojedinaca radi za IT sektor u Americi, je li tako? Da li će i oni biti pogođeni ovim? Pa hoće donekle, s tim da mislim da već jesu pogođeni padom tog sektora. Sa ovim, da, što ste već rekli. Ta otpuštanja koja se dešavaju u Americi i smanjivanje određenih ulaganja se već i prelilo kod nas. Već dosta je i naših IT firmi stopiralo zapošljavanje ili moralo isto da smanjuje svoj kapacitet ili da traži druga tržišta. Tako da u tom smislu ja bih rekao da neće ovaj događaj od pre nekoliko dana uticati više od loših događaja koji na taj sektor utiču već neko vreme u zadnjim mesecima. Znači, neće ovo sad što se desilo i pad te banke imati bilo kakav uticaj na srpsku IT industriju? Pa, ja mislim, dodala bi, slažem se sa Ivanom, dodala bi samo da tri najveće banke koje su onako prijateljski nastrojene prema kriptofirmama su propale u zadnjih mesec dana. E da, ajde da otvorimo i tu priču o kriptofirmama.
valutama, recite. Kakve veze imaju kriptovalute sa, recimo, bankama iz Silicijumske doline? Pa, postoji to preplitanje tih teh firmi i kriptofirmi. Obično, start-upovi i kriptofirme jure iste banke, jer su one otvorenije prema rizičnim biznisima. E sad imamo taj SVB, Signature i treću banku koje su propale u zadnjih mesec dana iz različitih razloga. Ova je propala, kao što smo rekli, manje više zato što su imali preveliki udeo u portfoliju dugoročnih obveznicama. Obveznica, ova jedna je propala... Signature je propala i imamo Silvergate koja je propala zbog FTX, kraha FTX berze. Jer imala veliki, dosta su bili prema njima ovako otvoreni, pa je došlo do tog nekog zagađenja. E sad, šta je problem za kripto, odnosno za kripto biznise? Problem je što je kripto biznisima jako teško da ostvare bankarske odnose sa nekom bankom. I ovo su bile te tri banke koje su onako bile baš prijateljski nastrojene. Tako da je trenutno kripto malo unbanked. Znači, nije dovoljno bankarski pokriven. Imaćemo problem, to se zove kao on-ramp, cash on-ramp. Što to znači? Neke berze prosto neće moći ko hoće... Možda će postojati ta neka pauza u... kupovini kripta, znači neko ko hoće kupi kripto, neće biti tih platnih, neće biti povezanosti između banaka i berzi da mogu tek tako da keš svoj deponuju na berzu da bi kupili kripto. Pa možda bude uticalo, mislim, može uticati na likvidnost kripto tržišta, može eventualno i na cene, to ćemo da vidimo, ali to je neka rupa, da kažem, vremenska, možda mart, već očekujemo u aprilu da se poprave, odnosno da se nađu novi bankarski partneri, već sad čujemo i priče da će... Je li to ima veze sa nama? Pa u neku ruku možda posredno, ne znam, možda bi Ivan mogao da kaže, ali traže se bankarski partneri i čak ovako veliki i bitni ljudi iz kripto sveta najavljuju da bi oni možda otvorili svoje banke, da preuzmu tu stvar u svoje ruke. Tako da vidjet ćemo, doći će do raznih pomeranja po tom pitanju. Ivane? Pa ja bih rekao da, kao što sam ono na prethodnom delu kada sam pričao, rekao da je SVB bio jako interesantna banka zato što je 40 godina unazad hteo da radi sa rizičnim start-up firmama. Može lako da se desi da će dosta banaka želeti da to zapravo sada prestane da radi. A kripto firme su verovatno jedne od najrizičnijih start-up firmi u ovom trenutku koje postoje. Tako da tu postoji određeno preplitanje. Ono što jeste uticaj na kripto tržište, pa onda možda i posredno na nas, između ostalog, što je jedan od najvećih stable tokena, odnosno USDC, odnosno firma Circle, imao veliki... Ista, ne znam. Da, sve jasno. Stable tokeni su generalno tokeni koji sebe vrednošću vežu za nekom valutu. Dobro. I onda vidite kada želite da imate neki stable token kao što je USDC ili Tether ili slično, vi u stvari kada kupite taj token, vi polažete njima svoje dolare, oni ih stavljaju u banku da služe kao kolateral tom novcu. Konkretno Circle i USDC imaju oko 10 milijardi dolara u SVB-u. I zavisnosti od likvidnosti tog novca, to sa druge strane može uticati na sam taj stabilni token. Stabilni tokeni su i dalje neka vrsta osnove programiranog novca i mogućnosti da imate jednostavno plaćanje, da kažem, i u kriptotržištu na taj način. USDC je do sada bio stabilni token koji je imao zapravo najveće poverenje, rekao bih, verovatno tržišta u tom smislu i ovo je na njega silom prilika uticalo negativno. Ja ne bih rekao u tom smislu, opet kažem, mislim da ovo se pokazuje sve kao jako negativno za bilo kakav inovativan, rizičan tehnološki sektor. Dobro, jasno. Kripto, da, fintech firme, da, SVB je isto tako u healthcare sektoru, znači u zdravstvu u Americi imao jako veliki udeo. To su sve neke stvari koje mogu imati određene uticaje kada je ovo u pitanju. Na nas se trenutno to i dalje većinom prenosi posredno.
odnosno mi smo... Kako se finansiraju IT firme i start-upovi uglavnom u Srbiji? Pa ili su u pitanju, kako da kažem, firme koje gađaju globalno tržište, što u većini slučajeva znači Evropu i Ameriku, ili su u pitanju firme koje se... Su lokalne. Ne, ne, slabo mi imamo uspešne lokalne firme jer smo mi malo tržište. Ali i te naše globalne firme, ako ne žive još uvek od svojih proizvoda i od njihovih prihoda, one žive od investicija u te firme koje im daju nekakvi venture kapitalisti. Ti venture kapitalisti su većinom iz Evrope i Amerike, u velikoj meri iz Amerike. I u tom smislu isto rekao bih, znači, naš odnos ovde gde mi možemo imati probleme je većinom, da kažem, klijentski odnos. Znači, ili će naše firme imati probleme jer će im klijenti imati probleme, ili će naše firme možda imati problem da prime neku investiciju koju još uvek nisu dobili. Većina, doduše, naših domaćih firmi, pošto posluje samim tim i u Srbiji, imaju u krajnju ruku i bankarske račune u Srbiji i u Evropi. I sa te strane mislim da smo mi manje pogođeni, isključivo iz razloga zato što ni naše firme koje su primale novac od američkih VC fondova nisu sav taj novac držale u Americi, nego su ga držale u Srbiji i u Evropi takođe. Tako da čak i ako su im neka sredstva privremeno nedostupna, to ne bi njih trebalo da pogodi tako brzo, a ja lično očekujem na osnovu svega ovoga što je Fed trenutno radi, da na kraju dana će prosto ljudima koji drže depozite u ovoj banci novac na kraju dana biti vraćen. Veći problem će zapravo, kao što Marija reče, biti naći drugu prijateljsku banku zapravo za takve firme. Pa da, ali isto tako treba da nas možda i raduje činjenica da je danas objavljeno da engleska HSBC banka u stvari kupuje taj SS, kako se zovu, SVB, da, u Engleskoj. Čime su i oni predupredili u stvari da mahom ta IT industrija u Engleskoj bude oštećena ovim. Tako? Pa bilo je mnogo, da, evo i Elon Musk je bio vrlo otvoren za kupovinu te banke, već i kripto neke firme pominju da bi kupile, znači brzinski se tražilo rešenje. Ali ovde je se našlo već rešenje, ovo je objavljeno da je HSBC kupio. To nisam pročitala, to vratno sad malo posto objavljeno. To se pred dva sata sam vidjela. Da, da. Tako da možda ipak ne bude totalna katastrofa. Apsolutno neće ako ostane na ovome na čemu smo juče bili. Odnosno, ako Fed sa svojim daljim koracima, tih 25 milijardi koje su kao za spašavanje ako kome treba i za spašavanje oni koji su deponovali pare u SVB i Signature banci, onda je sve okej. Ako ne bude daljih tih povlačenja iz drugih banaka koji prelaze tih 25 milijardi dolara. Zapravo, Fed je reagovao sad, jer da nisu sad reagovali, da nisu juče reagovali, morali bi da izdvoje mnogo veće pare za mnogo veće spašavanje da je danas došlo do tog crnog ponedeljka. Kažem, još uvijek nismo potpuno bezbedni, jer ne znam šta će biti za... Šta će Fed reći, kako će reagovati ljudi, da li će ići u banke, mislim, sad se otvaraju banke njihove. Da, vidjet ćemo. Tako da ćemo da vidimo, ali nadajmo se da će sve biti okej. Profesore, za kraj i vi da nam kažete da li će ovo biti kontrolisana kriza, da li uopšte možemo sad to da vidimo i da li će ovo da bude tema i za 70 dana? Pa bit će tema još neko vreme. Kontrolisala je u smislu da ova sada, u smislu da je to jedna posebna vrsta klijenata i depozitora, dakle, ograničen je na taj jedan sektor za sada, ali mene više brine ovo generalni pad tih vrednosti raznih obveznica. Dakle, sve te banke, razne finansijske institucije imaju to u bilansima mnogo tih obveznica i cena toga je naglo pala i kad se one jednom prodaju, kad krenu da se prodaju, to se onda revidira i računovodstvima, to se iskazuje kao nešto sa sniženom vrednošću i to se, dakle, pokazuje kao gubitak. I ako to sada krene u drugim sektorima, ako neke druge, jer imamo i primere nekih drugih banaka koji nisu tako u IT-u, nisu među startupovima, a imaju isti problem, onda, eto, u tom slučaju možda mora doći i do većih intervencija. I ako dođe, ako se Fed stvarno zarekne da to rešava, i ako dođe do sve većih i većih intervencija, onda opet vraćate se u onaj problem, imate inflaciju koju ćete opet morati da spustate sledeće godine i to onda bude bolno zbog
tadašnjim povećanja kamatnih stopa i tako dalje. Dakle, upadate u negativni problem. Ja mislim da je treba ipak sačekati. Nisam previše, nisam uspaničen, nema tu, nije kao 2008. godina, ali vidjet ćemo u narednih možda nedelju dve kako se druge banke ponašaju, šta one imaju u bilancima i koliki će problem taj pad vrednosti svih obveznica, koliki će to problem biti za druge banke i za druge sektore. I za, na kraju, ostatak sveta, je li tako? Je li ovo još uvek Amerika? Naravno, pa to tako je počelo i 2008. Dakle, krenuo u Americi, ali svet je povezan. Hvala vam mnogo. Hvala vam što ste bili moji gosti danas. Hvala vam. Hvala vam.